Evo, upravo ste videli najnoviji spot grupe Fenix i ja imam zadovoljstvo da danas u emisiji Popodne pozdravim Zekija Feniksa i Dekija Feniksa. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Videli smo novi spot koji je poprilično drugačiji i po koncepciji i po načinu rada. Koje su to razlike u odnosu na pređašnje neke spotove grupe Fenix? Ima razlika u odnosu na naše prethodne spotove, ima i sličnosti. Konkretno ovdje smo se skoncentrisali, kao što su gledaoci mogli upravo da vide, na lica, na izraz, na možda neku atmosferu i naravno spot je crno-beli. Tako da čini mi se da odudara prilično od nekih spotova koji se trenutno emituju na našim televizijama, gde su tela u prvom planu i neka lica koja su možda na izgled savršena, a zapravo nemaju svoj pravi identitet. Evo, baš sam malo pre rekao, mi smo svi u Feniksu ovako prilično nosati, pa treba taj izraz postaviti na pravo mesto, zašto to ljudi ne vidi. Ne znam zašto se sad Zeka nasmejao. Ovo nosati, ne znam. Da, Zeka nije. Dobro, ploča je izašla pre jedno 5 mjeseci, jel' tako? I kako ide s prodajom? Pa, ploča je izašla pre 5 mjeseci, ide fenomenalno. Tako? Mislim, mi smo zadovoljni, odnosno naša matična kuća PGP RTS, oni su također zadovoljni, tako da sve o svemu, onako kako smo do sad planirali, ide. Da li postoji šansa da sad navijemo možda neke koncerte koji predstoje ili neke žive svirke koje će imati grupa Fenix u Beogradu u bliskoj budućnosti? Mi bi zbilja voljeli da to napravimo, jer naša ploča je praktično urađena u živo, to jest živi ljudi su svirali neke žive instrumente, nije bilo korišćenja kompjutera. Tako da naša muzika zahteva taj živi nastup, playback naravno ne dolazi u obzir, a danas kod nas da bi se to napravilo sve kako treba, potrebno je da se steknu mnogi uslovi koji bi predodredili uspeh tih budućih nastupa, tako da moramo se zbilje dobro potrudimo oko svega toga, a naravno sve to zahteva neko vreme. Tako da će tih svirki sigurno biti, ali kada će to biti, vidjet ćemo. Meni je zanimljiva informacija da je zaista jedna sjajna ekipa naših muzičara i producenata radila na vašoj ploči. Da li možemo pomenemo neke od njih? Možemo, jedino me strah da ćemo nekog izostaviti, ali dobro. Tu su svirali gitare i Srđan Miodragović, Srđan Jul, pa ne znam, eto, i Krl iz generacije 5 je nešto odsvirao, pa Goran Sandev je svirao gitare. Zatim u najboljim studijima je ploča rađena, kod Olivera je nešto rađeno, u studiju EMA je nešto rađeno. I tako, gomila producenata najboljih, Oliver Jovanović je radio Vlada Marković, Srđan Miodragović, Mitar Subotić, producent TKV i Haustora, postprodukciju je napravio Đorđe Petrović, tako. To je savršeno nesavršena ploča, pošto je živa i pošto ima puno atmosfere. Mi smo mnogi stvari koje smo možda mogli još da doterujemo ostavili da zazvuče tako kako su u samom startu zvučale, jer mislim da je kod nas najbitnija ta spontanost i atmosfera i to je ono na što mi pucamo. I za kraj, kako bi mogli žanrovski da svrstamo muziku grupe Fenix? Žanrovski, to je jedan mainstream koji se sad sluša u svetu, a i kod nas normalno vraća se to nešto što nekad te neke stari, odnosno naša generacija koja je to slušala i svirala kad smo počinjali to da radimo pre nekih, evo mi na ploči imamo baš napisano da je ova ploča rađena 17 godina, znači mi smo se time bavili pre 17 godina, sad smo samo nastavili to da radimo, jer to je ono što se vraća, što narod voli. Mi smo srpski Oasis zapravo, nismo to planirali, nismo to hteli, ali evo, cela Evropa je poludela za Beatlesima. Oasis upravo sviraju tu muziku gde ima puno melodije, harmonije, to je u celoj Evropi trenutno najslušanija i najaktuelnija muzika, tako da smo mi zaista ovako jako, jako aktuelni i vrlo, vrlo moderni, a nismo to čak ni planirali. Pa lepo. Ja mislim da je najvažnije to što se publika zaista ovako emotivno vezuje za vaše pesme i da je to ono što je najbitnije. A nažalost, nemamo više vremena za priču. Emisija se približila samom kraju. Ja ću vam se zahvaliti sada, neću reći Zekiju, nego Zeki i Dekiju, Feniksu. I na kraju slušamo drugi
novi spot, je li tako? Da, to je novi spot, pesma Uvek sam govorio. Hvala vam. Hvala vam. Nebu zvezde gase se, kao žal posle pline, kao sneg posle zime. Ja sam uvek tebi govorio, nikad te neću pa ostaviti. Ja sam uvek tebi govorio, nikad te neću. Fenix, ti mi smo samo kraja današnje emisije, ostalo je samo toliko vremena vam kažemo vidjenje prijatelje. Ono što je nepobitno jeste vreme. Uvek smo u cajtnutu. Prijetan dan.